Kako drugačije, kad nas krenu ušutkavat, možemo i glasnije, svi smo mi na desnoj strani. Nikako drugačije, kad nas krenu ušutkavat, možemo i glasnije. Ne, koje su vam isprike, gospoda vas rušimo na popravu iz matematike. U našim je klupama budućnost ove zemlje. Mi smo oni koji postavljaju temelje. Nikakvo revidiranje jer jako puno roditelja će ostati bez statusa. Dakle, ukoliko najmlađa dijete je navršilo 7 godina, status se ukida, a za ostale će biti 1000 kuna.